Proteklo je 18 dana od početka priprema fudbalskog kluba Spartak Zvečeva Krv. 18, rekao bih, vrlo napornih i teških dana, nakon kojih Spartak odlazi na Zlatibor na finalizaciju priprema. Šta se događalo, kakvo je raspoloženje igrača, kako su podneli zaista naporne treninge za njih, razgovaramo sa šefom stručnog štaba Slavkom Petrovićem. Slavko, pa recite malo o treninzi prvi. Pa vidite, ja radim već godinama ovo što sam radio van Nemačke, da li je to bila Srbija, Azerbejdžan, Australija, Bosna i Hercegovina, Mađarska, radim po nemačkom sistemu priprema, tako da su zaista sigurno kod mene pripreme drugačije nego kod trenera koji su ovde završavali licence. I jednostavno želim da kopiram one koji su u fizičkom pogledu sigurno najdominantniji u Evropi, a to su Nemci. Tako da radi se dva puta na dan i sigurno su prve pripreme, mada one su po intenzitetu puno slabije nego što će biti druge, treće ili četvrte. Tako da moram reći da radi se dva puta na dan, da ima dosta atletike, sigurno radilo je se pre podne na toj atletskoj bazi, a popodne se radilo većinom sa loptom. Mi smo imali jedan ogroman deficit u prethodnoj sezoni, gde je ekipa zaista na jednom jako lošem nivou bila i videlo se na nekim utakmicama, evo spomenut ću Proleter, gde smo mi u suštini toliko dominantni bili prvo polovreme, 3-0 vodili, i drugo polovreme smo plivali sve vreme utakmice i ja sam se samo plašio da ne padne drugi gol, jer ta bi nas drugi gol možda odveo u propast. Tako da nekako smo to izdržali kroz ogromnu volju i želju igrača, ali je se vidio ovaj sledeći dan da su oni bili fizički kompletno pukli. Tako da je cilj bio da se ta fizička strana u svakom slučaju popravi i da igrači mogu duži period da gaze jedan određeni tempo, jer cilj je isto da se pokušava u nekim sekvencama odigravati pressing i što ga duže možeš igrati, bit ćeš dominantniji u toj ligi. Tako da, sigurno za puno igrača pripreme koje možda nisu doživljavali do sada, ali moram priznati da nikakvih problema nije bilo, nikakvih povreda nismo imali, dozirano je tako. Ja znam kad dođem u ekipu koja nije imala ozbiljne pripreme i kako dozirati da do povreda ne dođe, tako da možemo sa tim delom biti zadovoljni. Mi smo priključili 10 juniora koji su odradili negde oko 60-70% treninga, neki su morali u školu, tako da nisu morali dolaziti dva puta na dan, tako da i oni su podneli to dobro. E sad, jedini problem što je nama falilo dosta naših igrača koje još nismo doveli ili igrača koji su bili sa reprezentacijom, kao što je bio slučaj sa Bjelovićem i sa Đurasovićem. Tako da sada pokušavamo sa ta dva igrača dodatno da radimo i sa nekim igračima koji su dobijali radi nekih privatnih obaveza po 3-4 dana slobodno, tako da ih jednostavno dovedemo na nivo čitave ekipe. I nadam se da će ovi igrači koji nam još fale brzo se priključiti, jer svi igrači, to se vidi iz prošlosti, naročno na Balkanu, svi čekaju neko inostranstvo i onda ti se priključe peto kolo ili sedmo kolo, totalno nespremni, bez priprema, i onda mučuje ekipu i sebe. Slavko, se zadržimo na ovom delu priprema. Koliko je opravdanje, a ja verujem i da jeste, za probleme koji su bili, činjenica da su igrači imali svega 7-8 dana pauze od završenog prvenstva do početka priprema. Obično je to trajalo 15 dana ili duže, pa su možda bili i prezasićeni fudbalom. A pomenuli ste u mladince, oni nisu imali bukvalno nijedan dan pauze, nijedan dan odmora. Njima se kasnije završilo prvenstvo i došli su na pripreme. Pa sigurno, kaže se, kad se jedna sezona završi, minimuma je 7 dana da se ekipa
odmori, ono što se kaže da natankuje ponovo sve rezerve. Mi smo imali 8 dana pauze, igrači su onda došli, tu smo krenuli ne tako intenzivno kao što je normalno bilo da su oni imali dužu pauzu, ali čak i da je pauza bila 3 ili 4 nedelje, igrači bi posle maksimalno 10 dana dobijali individualne planove šta da rade, a mi bi ih pratili preko Polar sistema, tako da bi onda znali tačno koji je igrač, kada trenirao, koliko je dugo trčao, koji puls je trčao, tako da bi imali taj uvid. I sigurno za juniore je bilo pakleno, jer neki juniori su bez ikakvog razloga zadnje kolo učestvovali u toj utakmici koja je totalno nebitna bila, znači mogli su imati i oni nedelju dana pauze i za njih možda još je bilo i teže. Njihova prednost je što su svi išli u školu, neki su falili pre podne, neki popodne, su samo jednom na dan trenirali, tako da sa te strane, evo sad upravo ja ću posle ovoga imati sastanak sa trenerom juniora da sastavimo, pošto oni sad imaju, dobit će ovi koji ne budu s nama krenuli, dobit će 3 nedelje ukupnu pauzu, s tim što će oni imati možda 7 ili 10 dana pauze, pa ćemo mi sastaviti sada program šta da rade ovi igrači koji su kod nas radili, a ne idu sa nama na Zlatibor, a šta da rade normalno igrači koji su sada jednostavno imali pauzu, tako da ovi ne bi puno izgubili, sigurno će imati neku prednost kad budu počele pripremu. Spartak je po završetku prvenstva ostao bez nekolicine prvotimaca, tu pre sve mislim na Jezdimirovića i Miloševića Bekove, Nikolića i Tufekđića. Za sada je u klub prispeo jedino Marko Obradović i nekoliko mladih perspektivnih fudbalera. Šta se radi na tom polju? Pa mi smo imali ukupno 11 odlazaka, 9 igrača koji su bili u prvoj ekipi i 2 igrača koja su bila na posudbi. Doveli smo Marka Obradovića, doveli smo Stajkovića, doveli smo još par mlađih igrača, ali ovo su 2 igrača koji ozbiljno konkurišu za prvih 11 i to je jednostavno ovoga momenta. Mi imamo sada jedan problem na 3 pozicije koje su zaista masivan problem. Prvo na levom beku, još ga nemamo, onda iza špica, ja kažem, to je uvek kultura fudbala jedne ekipe, se vidi kakav je igrač iza špica, koliko je on kvalitetan i on daje pečat toj ekipi. Fali nam još jedan defanzivac, jer mi smo kroz dužu i težu povredu Toševskog, tu nam fali jedan igrač, jer jednostavno sa 2 ili 3 igrača na te 2 pozicije ući u prvenstvo je zaista jako rizično, tako da se nadam da će neki do polaska na Zlatibor, koji je već sutra, možda kod nas završiti to, da će neki doći gore, jer ja bih voleo da kompletiram tu ekipu. Znači, ja nisam sada izmišljao neku toplu vodu da tražim 9 i otišao, hoću 9, mi ćemo smanjiti igrački kadar, ali ako je otišao 9, možemo dovesti 5, ali dovesti sa ciljem igrače koji nam zaista u prvih 11 mogu pomoći i sigurno malog Stajkovića koji je sa 18 godina jedan van serijski talent koga treba da brusimo i da pravimo. Pomenuli ste se ide na Zlatibor, kakav je plan rada na Zlatiboru? Mi gore nastavljamo sa opterećenjem koje će biti, znači svi dani gde nema utakmice će imati 2 treninga na dan utakmice koje se odigravaju uveče u 6 sati, imat ćemo pre podne trening, sigurno sada ne neke teške treninge, ali u suštini igrači će i pre podne imati trening i popodne na dan utakmice, znači pre podne trening, utakmica, tako da to opterećenje ću ja držati do zadnjeg dana i tek kad se završi Zlatibor, igrači će posle 4 nedelje dobiti prvi slobodan dan, ako budu zaslužili možda dobiju 2 dana slobodno i zadnje 2 nedelje ulazimo u jedan normalan ciklus gde ćemo raditi dosta na brzini, eksplozivnosti, osveženju ekipe, da uđemo u prvo kolo jednostavno
ne sa preteškim nogama i da uđemo ono što se kaže fizički spremni. Na Zlatiboru će biti tri utakmice, kako ste pominjali prilikom ranijih razgovora. Verovatno je u pripremi generalka, ali se još uvek ne zna o će biti kući ili na strani, naravno ni protivnik, dok žreb ne bude rekao svoje, tako? Gore je predviđeno da se odigraju tri utakmice, dve su sigurne, danas dobijamo još izveštaj za ovu treću. Generalka je tako reći završena, nadam se da imamo i pismenu potvrdu, tako da će ta utakmica, ako je završena, odigrati se ovde u Subotici, tako da će i navijači moći da vide ekipu ovde nedelju dana pred početak prvenstva i onda sigurno nismo hteli dugo da čekamo, jer klub je se opekao i prošle godine u te neke prijateljske utakmice ili generalku gde sve bilo završeno, se otkazuje to, tako da nismo hteli dugo da čekamo, jer možda su se neki klubovi već dogovorili pre izvlačenja i da ne ostanemo posle bez protivnika. Naša ideja je bila da završimo i utakmicu u Mađarskoj, gde bi mi otišli tamo, sa dve ekipe smo imali kontakt, međutim već je kod njih bilo sve isplanirano, tako da nismo uspeli, tako da ja očekujem danas da mi se kaže tačno da li je ta utakmica za generalku dogovorena. Do sada u Subotici i u Somboru su odigrane po jedna utakmica, zanimljiva utakmica na gradskom stadionu gde je bilo tri ekipe Spartaka, podeljene igrači u tri ekipe i vrlo zanimljiva utakmica, igralo se čini mi se po 20 i nešto minuta pa u krug i druga u Somboru gde je Spartak pokazao efikasnost. Mi smo igrali, bio je plan da odigramo 3 puta po 30, međutim, pošto nismo imali tri ekipe, mi smo onda podelili tu gde je bilo duplo ili troduplo mogućnost, igrali su igrači po 30 minuta, neki 40, 3 igrača po 45 ili 4 igrača po 45, Bjelović igrao 60, jer on, tako reći, pripreme kompletne propustio. Tako da, bile su sigurno interesantne utakmice. Ja znam da je Spartak uvek imao problema sa Radničkim iz Sombora. Ja sam, recimo, sam prvom ekipom koja je odigrala prvih 30 minuta bio totalno nezadovoljan. To će i osetiti, jer jednostavno ja prezentujem, ne mislim ja lično, nego ja prezentujem jedan fudbalski klub koji igra u Superligi i očekujem od igrača se tako ponaša. Ako igraš tu utakmicu pre nego što je stigao u Sombor, u glavi već dobio tamo, onda ta utakmica bude mučna, loša i jadna, i tako je bilo ti prvi 30 minuta. Druga ekipa koja je ušla, ona je odigrala ono što može da odigra, odigrali su dobar pressing, dali su 3 gola, tako da sa njima sam zadovoljan. Treća ekipa koja je već bila izmešana je održala to, tako da možemo biti sa te dve garniture zadovoljni, ali sa garniturom koja je počela utakmica sigurno ne, jer ne može tako da se ponaša profesionalac koji predstavlja Superligu u jednom mestu gde mi imamo igrača tamo i gde treba da pošaljemo igrača. I jednostavno, ja sam trener koji prijateljske utakmice ne smata prijateljskim, jer to je jednostavno uvek dokazivanje, i ako igrač pokaže na terenu koju klasu ima, imaće i veći respekt od protivnika, jer će reći, ovaj je stvarno dobar igrač. Ali ako on to ne pokaže, onda će taj igrač iz treće lige reći, pa šta je on bolji od mene? I slika kluba mora u suštini svaku utakmicu da bude pozitivna. Slatko, hvala vam na razgovoru, želim vam sretne i dobre pripreme bez povreda, pa se vidimo po povratku. Hvala vam.